Da li ste znali da se zastava grada Jagodine vijorila na Mont Blanc? Ili na Atlasu? Za to su zaslužni momci iz planinarskog kluba Runolist. Moj večerašnji gost, Vladimir Petrović. Dobroveče, Vladimir. Dobroveče, Ivan. Planinarski klub znači šta? Planinarski klub znači udruženje ili grupa ljudi koje vole planine, vole zdrav način života i ponajviše vole druženje u prirodi i osvajanje novih vrhova. Dobro, rekli smo Atlas, rekli smo Mont Blanc, to u stvari nije to čime se vi bavite, je li tako? To je alpinizam, to je nešto ekstremniji sport. Tako, Ivane, znači, kad pričamo o Mont Blanu, mislim da je to ekstremnija varijanta planinarenja, takozvani alpinizam. Dobro. Naš klub ima nekoliko alpinista u svojim redovima, ali ipak je većina naših članova spada u grupu planinara. Dobro, koja je razlika? Razlika je u tome da planinari se osvajaju niže vrhove. Dobro. Znači, većina naših vrhova je do 3000 metara visine, dok alpinisti idu mnogo više od nas. Razlika u opremi je postoji? Razlika u opremi i tekako postoji. Alpinisti su ozbiljni ljudi, ne kažem da smo mi neozbiljni, ali alpinisti su ozbiljni ljudi. Kad to kažem, misli se na ozbiljnu opremu koju moraju da nose na te visoke vrhove. Sigurnosno pre svega. Naravno, znači, tu mislim oprema koja ih štiti od hipotermije i tako dalje i tako dalje. Kod vas toga nema? Ima i kod nas, Ivane. Znači, planine jako su niže, zimi posjeduju, znači, promenjive vremenske prilike, a i leti takođe, i dešavalo se često da nas tamo... Imate i po četiri godišnje doba. Danas čekaju bukvalno ekstremni uslovi i može se reći da smo imi malo, pomalo alpinisti. Dobro. Ajde da čujemo nešto o istorijatu kluba. Evo ovako, Ivane. Naš klub je osnovan 2008. godine od strane Ivana Nikolića. Ja moram da pomenem Ivana, zato što je on, mogu slobodno da kažem, pionir planinarstva, modernog planinarstva u Jagodini. On je osnovao taj klub u želji da angažuje što više mladih ljudi za planinarenje, da decu odvuče od nekih drugih aktivnosti, da ih usmeri ka planinarenju, ka upoznavanju naše zemlje, i ne samo naše zemlje, već i okolnih zemalja. I stvarno, on je, kao što sam rekao, bio pionir u tome i imao je mogućnost da privuče mnogo mladih ljudi. Imao je energiju. Energiju, tako, Ivane, da privuče mnogo mladih ljudi. I mogu slobodno da se pohvalim da smo mi jedan od najmlađih klubova u Srbiji, što se tiče članova. Znači, naš prosek godina je oko 36 godina. Znači, imamo i starije članove, naravno, ali većina je tu srednjih doba, a imamo čak srednje doba, ali takođe imamo i dosta dece, što je u današnje vreme zaista veliki uspeh. I hvala Ivanu na tome, zato što nam je pokazao kako i šta da radi. On, nažalost, više nije sa nama, ali u njegovu čast, u njegovo ime, održava se... Naravno, svakog jula, znači oko Petrovdana, organizuje se memorialni uspon na Juhor, u znak sećanja na Ivana Nikolića. I početak staza je uvek u manastiru Ivković. I onda posećujemo vrhove Juhora, znači Mali i Veliki Vetar. Svake godine dolaze, znači, dosta ljudi iz inostranstva, iz Srbije. Znači, posećivali su nas, ponajviše nas posećuju Makedonci, ali je bilo i planinar iz Bugara, iz Bugarske, takođe iz Francuske, iz Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje, tako dalje. Dobro. Kaže mi, da li imate saradnju sa nekim klubom u Srbiji? Da li sarađujete sa nekim u Srbiji? Naravno, Ivane, znači, mi moramo da se držimo zajedno, zato što planinarenje još u Srbiji nije zaživelo kao neki drugi sportovi. Imamo saradnju sa kragujevačkim klubima Žeželj, imamo saradnju sa Nišlijama i Železničara, ponajviše. Tu su takođe i Paraćinci iz planinarskog kluba Javorka, a imamo i saradnju sa našim domaćim takođe kolegama iz Jagodina, to je planinarski klub Juhor. Dobro. Šta ste osvajali? Ajde, nabroj nam neke akcije gde ste išli. Šta je najinteresantnije što bi mogo da nam izdvojiš? Gde ste sve išli? Ajde. Pa evo, znači, neki naši članovi su popili Mont Blanc, popili su Atlas u Maroku.
Mogu da kažem da smo slobodno da smo prošli, da smo popili skoro sve vrhove u našoj okolini. Znači, na to, kad to kažem, mislim na vrhove u Bosni, Crnoj Gori, Makedoniji, Bugarskoj, Grčkoj takođe, pa čak i malo i u Albaniji. Naravno, situacija nam trenutno ne dozvoljava da češće obilazimo neke planine koje bi želeli da obilazimo, kao što su Alpi, i tako dalje, ali nadam se da će se i to promeniti u bližoj budućnosti. A kažete mi, kada kažete sad sarađujem sa klubovima, da li to znači da svaki klub u Srbiji otprilike ima neku svoju planinu, znam da staze moraju da se obeležavaju, da to sve mora da se održava, ili tako? Da. Da li svaki klub u Srbiji otprilike vodi računa u nekoj planini, pa se tako dopunjujete i tako sarađujete, ili je to drugačije organizovano, zavisi od kluba do kluba, odnosno od regiona do regiona? Evo ovako, svaki klub u Planinarskom savezu Srbije, znači članovi Planinarskog saveza Srbije, imaju prijavljenu akciju. Dobro. I oni su dužni da održavaju svoje staze. Znači, klub, to jest ljudstvo iz klubova, je dužno da održava planinske staze. Mi se trudimo koliko god možemo, koliko su nam kapaciteti. Postoji ceo pravilnik kako treba markirati stazu, znači postoje tu znakovi, oznake i tako dalje i tako dalje, to je neka druga priča, ali u suštini je da, suština je da svako ko želi da dođe van naše akcije, bilo koje doba godine, da očekuje znači stazu, obeleženu stazu, sve u smislu da se ljudi koji posećaju te planine ne bi izgubili. Dobro, koliko je to bezbedan sport? Nazovimo ga sportom, tako? Aktivnost. Koliko je to bezbedna aktivnost? Zdrava aktivnost, jedna od najzdravijih aktivnosti, zato što... Svež vazduh, priroda. Svež vazduh, znači to je... Rade vam svi mišići, bukvalno, srce, znači pumpa krv. Neverovatno dobra energija koju nalazite u prirodi, bukvalno, znači sve brige nestanu kad odete na planinu. I, izvini, moram sada te pitam što... Bezbednost. Bezbednost, da. Slušaj, Ivane, mi planinari kažemo, najbitnija oprema kod svakog planinara je obuća. Dobro. Znači, sve pada u vodu, ako imate neke dobre jakne, pantalone i sve, ali ako vam cipele propuštaju vodu, znači, možete sve ovo da bacite. Znači, najbitnija oprema kod svakog planinara je obuća. To je kvalitetne cipele koje jesu malo skuplje, ali to ulaganje se itekako isplati. Dobro, sem obuće, šta je još potrebno od opreme ako hoćemo da planinarimo? Od opreme, znači, pored obuće, jakna, jakne, dobre pantalone, kapa, znači, treba se oblačiti u skladu sa promenjivim vremenskim uslovima. Znači, ako idete zimi, normalno da ćete se obući malo kvalitetnije. Let je to već druga varijanta, možete slobodno na većini naših planina da idete bukvalno... Jel to znači ovako? Leto, toplo vreme, relativno toplo vreme, dobro. Na planinama, i vi sad planirate akciju, dođe kiša. Vama to apsolutno ne smeta, kiša, mi idemo, penjemo vrh i to je to. Naravno, Ivane, znači kad kažem da smo spremni, osnovna oprema, u osnovnu opremu takođe spada i nošenje kabanice. Dobro. Znači kabanicu mora da nosite, zato što nikad ne znate kako će vreme biti na planini. I ponovo da se dotaknem bezbednosti, znači, treba da poštujete planinu. To je prvo što svaki planinar treba da zna. Sa planinom nema igre. Makoliko ona izgledala i niska i bezbedna, uvek se može nešto desiti što će vam upropastiti dan, bukvalno. Dobro, to znači ono ne odvajati se od grupe, držati se staze i... Naravno, naravno. Evo, jedan primer, negde ste na planini, 10 km najbližeg naselja, uganete nogu. Znači, ceo dan vam propada. Znači, ceo dan vam propada i ne pravite problem samo sebi, već pravite problem i grupi, zato što svi moraju da ostanu sa vama, da vam pomažu i tako dalje, tako dalje. Dobro. Jel dajte mi neko uputstva ljudima koji kreću prvi put? Jel vodi neko njima računa? Naravno, znači, Ivane, kad organizamo našu akciju, uvek postoji čovjek koji ide napred, takozvani vodič, i čovjek koji ide iza, znači na poleđini grupe, koji se zove čistač. I vodimo računa o svim članovima, da sve to bude lepo organizovano. Ako neki član ima problema, kondicionih problema, mi se prilagodimo, znači, njegovim
njegovom, znači, koraku i suština je da svi siđemo s planine, da se popremi, da siđemo sa planine bezbedno i da svi uživimo. To je suština. Dobro, ti si po vokaciji profesor biologije, radiš u školi. Nastavnik biologije. U školi Rada Miljković. Dobro, ti sigurno uživaš kad treneš na planinu. Naravno, Ivane, čekam svaki vikend. Lekovito bilje, čajevi. Svaki vikend. Kada imamo vremena, znači mi se trudimo da obiđemo neku planinu. U školi si osnovao i sekciju planinarsku, tako? Naravno, evo, moram to da pomenem. Znači, evo već treća godina kako radi ta planinarska sekcija u školi Rada Miljković. Koje su vrhove penjali klinci? Klinci su penjali, evo, jedan, mi smo ih mnogo nešto forsirali, ako razumeš o čemu pričam, ali su popili, na primjer, suvu planinu Trem i to zimski uslove, popili su takođe i Rtanj zimi, popili su tamo vrh Ruj, znači na samoj srpsko-bugarskoj granici i tu su još Rudnik, znači Kablar, Jastrebac i tako dalje, tako dalje. Je li bilo neki problema sa njima? Ivane, deca kao deca. I oni, ja sam to vidio u njihovim očima, oni jednostavno uživaju kada odu u prirodu i oni su svesni da svi mi živimo ovde u gradu po nekim stegama, da smo ograničeni zato što su ljudi bića koje traže prostor, čist vazduh, zelenilo i video sam da oni zaista uživaju i druže se, ja mislim, kako treba na planini tebi. Dobro. Sljedeće, šta se penje? Penje se Ko je plan? Rtanj, da, upravo smo sad u fazi pravljenja plana za sljedeću godinu. Dobro. Ali znamo da ćemo početi tradicionalno, kao i svake godine, božićnim usponom na Rtanj, koji se organizuje, znači, odmah posle Božića ili pre Božića, zavisi, uvek bude subota. I evo, ja ovom prilikom pozivam Sve zainteresovane, ako žele, mogu da nam se pridruže. A što se tiče plana, sledeće godine imamo mnogo planova. Takođe da obilazimo, to nisam rekao na početak i moja, ja se izvinjam našim pobratimima iz Makedonije. Znači, mi imamo pobratinski klub iz Kumanova, koji se zove Kozjak 2013. I očekujemo da se družimo više s njima i sledeće godine na makedonskim vrhovima. Dobro, gde možemo da vas nađemo, kako možemo da se informišemo? Evo ovako, Ivane, nemamo nikakav sajt, mi radimo preko Facebook stranice, znači svako ko želi da nas pronađe, može nas naći tako što će na Facebooku kucati PK Runolist Jagodina i mi izbacujemo tamo sve aktivnosti, događaje, najave akcija i tako dalje. Mogu da vide slike sa prošlih akcija, kako je to izgledalo? Naravno, znači redovno ažuriramo sve tamo naše akcije, znači stavljamo fotoalbume na naše stranice i ljudi koji vole prirodu mogu da vide kako je to. Mada, Ivane, mi koji smo bili na planinama, gledajući posle slike, jednostavno slika ne može da prikaže koja je to lepota na planini. I evo, još jednom pozivam sve da nam se priključe i da kažem da članarina u našem klubu košta godišnje 800 dinara za starije ljude, znači za zrele ljude, a 400 dinara za studente i đake. Vlado, hvala. Ivane, hvala na pozivu i nadam se da ćemo i tebe vidjeti na planini. Vidimo se.